Šesto poglavlje. Grešite u svemu, ali grešim i ja. Kartografi su pre 500 godina verovali da je Kalifornija ostrvo. Lekari su verovali da se rasecanjem nečije ruke ili izazivanjem krvarenja na bilo kojem delu tela leče oboljenja. Naučnici su verovali da vatra nastaje od nečeg što se zvalo flogiston. Žene su verovale da mazanje psećeg urina na lice ima podmlađujuće dejstvo. Astronomi su verovali da se sunce okreće oko zemlje. Kad sam bio mali, mislio sam da je osrednjost vrsta povrća koju nisam želeo da jedem. Mislio sam da je moj brat pronašao tajni prolaz u babinoj kući zato što je mogao da izađe napolje, a da ne napusti kupatilo. Otkriću vam tajnu. Postojao je prozor. Isto tako kada je moj drug sa porodicom posetio Washington, B.C., mislio sam da su nekako otputovali u prošlost u vreme dinosaurusa, jer je ipak B.C. bilo jako davno. Kao tinejdžer sam svima rekao da mi ni do čega nije stalo, a istina je bila da mi je bilo i previše stalo. Drugi su upravljali mojim svetom, a da toga nisam ni bio svestan. Mislio sam da je sreća bila sudbina, a ne izbor. Mislio sam da je ljubav bila nešto što se prosto desilo, a ne nešto za šta si radio. Mislio sam treba vežbati i učiti od drugih da budeš cool, a ne samostalno to postići. Dok sam bio sa svojom prvom devojkom, mislio sam da ćemo zauvek ostati zajedno. A onda, pošto se veza završila, mislio sam da nikad više neću osjećati isto prema nekome. A onda kad sam opet to osjetio, pomislio sam kako ljubav ponekad prosto nije dovoljna. Onda sam uvideo da svako za sebe treba da odluči šta je to dovoljno i da ljubav može biti šta god dopustimo da bude. Grešio sam na svakom koraku, u vezi sa svim. Čitavog života sam potpuno pogrešno doživljavao sebe, druge, društvo, kulturu, svet, univerzum, sve. Nadam se da će to biti tako i nadalje, do kraja mog života. Baš kao što sadašnji Mark gleda na mane i greške prošlog Marka, jednog dana će se budući Mark setiti pretpostavki sadašnjeg Marka, uključujući i sadržaj ove knjige, i primetit će slične nedostatke. To će biti dobra stvar, jer to znači da sam napredovao. Čuvene su reči Michael Jordana, koje se često citiraju, o tome kako je stalno iznova podbacivao i zbog toga uspeo. Dakle, stalno grešim u vezi sa svim, stalno iznova i zbog toga se moj život popravlja. Napredak je beskrajni proces ponavljanja. Kad naučimo nešto novo, ne idemo od pogrešnog ka ispravnom. Pre će biti da idemo od pogrešnog ka malo manje pogrešnom. A pošto naučimo nešto, dodatno idemo od malo manje pogrešnog do još malo manje pogrešnog nego što je to. Pa onda ka još malo manje pogrešnom od toga i tako dalje. Stalno smo u procesu dostizanja istine i savršenstva, a da ih nikad zapravo i ne dostignemo. Ne treba da stremimo ka pronalaženju krajnje ispravnog odgovora za nas, već pre da stremimo tome da se malo odmaknemo od načina na koje grešimo danas kako bismo sutra malo manje grešili. Posmatram s ove tačke gledišta. Lični razvoj zapravo može da bude naučan. Naše vrednosti su i naše hipoteze. Ovo ponašanje je dobro i značajno. Ono drugo nije. Naši postupci su ogledi. Dobijena osjećanja i šabloni razmišljanja su nam podaci. Ne postoji ni ispravna dogma, ni savršena ideologija. Postoji samo ono što se iz tvog iskustva pokazalo kao ispravno za tebe. Pa čak i tad i to iskustvo je verovatno donekle pogrešno. A pošto ti i ja i svi ostali imamo različite potrebe, prošlost i životne okolnosti, neizbežno ćemo svi doći do različitih ispravnih odgovora o tome šta znače naši životi i kako ih treba živjeti. Moj ispravan odgovor uključujući neprestano samostalno putovanje, život na nepoznatim mestima i smejanje sopstvenim prdežima. Ili je bar donedavno to bio ispravan odgovor. Taj odgovor će se menjati i razvijati, jer se ja menjam i razvijam, a kako postajem stariji i iskusniji, odmičem od toga koliko nisam u pravu i svakim danom sve manje i manje grešim. Mnogi ljudi postanu tako opsednuti time da su u pravu, što se tiče njihovog života, pa ga na kraju nikad i ne prožive.
Izvesna žena je sama, usamljena i želi partnera, ali ona nikad ne izlazi iz kuće, niti išta čini po tom pitanju. Izvesni muškarac se ubije od posla i veruje da zaslužuje unapređenje. Međutim, on nikad to ne kaže svom šefu neposredno. Rečeno im je da se boje neuspeha, odbacivanja, od toga da im neko kaže ne. Ali nije reč o tome. Naravno da odbacivanje boli. Neuspeh je sranje. Međutim, postoje određena uverenja za koja smo se uhvatili. Uverenje koje se plašimo da preispitamo ili odbacimo. Vrednosti koje su, kako je vreme promicalo, našim životima dala značenje. Ona žena ne izlazi i ne ide na sastanke kako ne bi bila prinuđena da se suoči s vlastitim uverenjem o svojoj poželjnosti. Onaj muškarac ne traži unapređenje kako se ne bi suočio s vlastitim uverenjem o tome koliko njegove veštine zapravo vrede. Lakše je sedeti u bolnom uverenju da nikome nećeš biti privlačna, da niko ne ceni tvoje sposobnosti, nego da stvarno testiraš ta uverenja i zasigurno saznaš. Uverenje tog tipa, nisam dovoljno privlačna, pa zašto bih se i trudila, moj šef je govnar, pa zašto i da pokušavam, osmišljena su da nam daju trenutno umerenu utehu, zadužujući nas većom srećom i uspehom kasnije. To su užasne dugoročne strategije, ali se opet njih pridržavamo jer pretpostavljamo da smo u pravu, jer naslućujemo da već znamo šta će se desiti. Drugim rečima, pretpostavljamo da znamo kako se priča završava. Izvesnost je neprijatelj napretka. Ništa nije sigurno dok se već nije dogodilo. Pa čak i tada je podložno raspravi. Zbog toga da bi bilo koji razvoj nastupio, neophodno je prihvatiti neizbežne mane naših vrednosti. Umjesto da težimo sigurnosti, trebalo bi da budemo u stalnoj potrazi za sumnjom. Sumnjom u svoja uverenja, sumnjom u svoje osjećanja, sumnjom u ono što nam budućnost može doneti, osim ako ne krenemo i sami je izgradimo. Umjesto što stalno nastojimo da budemo u pravu, trebalo bi da uvidimo kako stalno grešimo, jer zaista grešimo. To što grešimo otvara nas za moguće promjene. To što grešimo donosi mogućnost napredovanja. Ono ne podrazumeva rasecanje ruke da bi se izlečila prehlada, niti umivanje psećom pišačkom da bi se izgledalo mlađe. Znači da ne misliš da je osrednjost vrsta povrća i da se ne plašiš što ti je stalo do nečeg. Evo nečeg što je čudno, ali istinito. Mi zapravo i ne znamo šta je pozitivno ili negativno iskustvo. Neki od najtežih i najstresnijih trenutaka u našim životima ispostave se i kao najbolji za razvoj i motivaciju. Neka od naših najboljih i najprijatnijih životnih iskustava ujedno i najviše zbunjuju i demotivišu. Jedino u šta smo sigurni u tom trenutku je šta boli, a šta ne. A to ne vredi puno. Isto kao što s užasom gledamo na živote ljudi pre 500 godina, zamišljam kako će se ljudi za 500 godina smejati nama i našim današnjim uverenjima. Smejaće se tome kako dopuštamo da nam novac i poslovi definišu živote. Smejaće se tome kako se plašimo da cenimo one koji nam najviše znače, a slavimo javne ličnosti koje to nisu zaslužile. Smejaće se našim ritualima i sujevjerima, našim brigama i ratovima. Čudit će se našoj okrutnosti. Proučavat će našu umetnost i raspravljati o našoj istoriji. Razumeće istine o nama kojih niko od nas još nije svestan. Naravno, oni će grešiti. Samo malo manje nego što mi grešimo. Graditelji sopstvenih uverenja. Pokušaj ovo. Zamisli neku osobu i uvedi u prostoriju s dugmićima za pritiskanje. Zatim joj reci da će se, uradili nešto određeno, to nešto nedefinisano što sama mora da otkrije, upaliti lampica koja označava da je osvojila poen. Onda joj reci da vidi koliko poena može da osvoji za pola sata. Kada su psiholozi ovo isprobali, dešavalo se ono što ste mogli očekivati. Ljudi sednu i počnu nasumice da stiskaju dugmiće dok se najzad ne upali lampica koja znači da su osvojili poen. Potom, logično, pokušaju da ponavljaju ono što su radili da bi dobili još poena. Jedino što se lampica sad ne pali. Tako počnu da isprobavaju malo komplikovanije nizove. Pritisnu ovo dugme 3 put, onda ono jednom, pa sačekaju 5 sekundi i ting, drugi poen. Ali posle izvesnog vremena to prestane da radi. Možda i nisu u pitanju dugmići, pomisle. Možda ima veze s tim kako sedim ili šta dodirujem. Možda ima veze s mojim stopalima. Ting!
Još jedan poen. Da, mora da su posredi stopala i onda pritisnem još jedno dugme. Ting! Uglavnom, u roku od 15 minuta svaka osoba je utvrdila određeni niz postupaka potrebnih da prikupi još poena. Obično je to nešto uvrnuto kao da stoje na jednoj nozi ili da zapamte dugačak niz dugmića koje treba pritisnuti za određeno vreme dok su okrenuti u nekom pravcu. Ovo je smešan deo. Poeni su zapravo nasumični. Ne postoji niz. Nema šeme. Tu je samo lampica koja se stalno pali uz zvuk i ljudi koji dube na glavi i misle da im to što rade donosi poene. Na stranu sadizam. Poenta ogleda je da pokaže koliko brzo je ljudski sposoban da osmisli i poveruje u gomilu gluposti koje nisu stvarne. Ispostavlja se da smo svi mi zaista dobri u tome. Svako iz te sobe izlazi ubeđen da su on ili ona razvalili u ogledu i pobedili u igri. Svi oni veruju da su otkrili savršenu kombinaciju dugmića koja im je donela poene. Ali metode do kojih su došli su jedinstvene koliko se i oni razlikuju jedni od drugih. Jedan muškarac je osmislio dugačak niz pritiskanja dugmića koji je samo za njega imao smisla. Jedna devojka je poverovala da treba da lupne u plafon izvestan broj puta da bi dobila poene. Po izlasku iz prostorije bila je iscrpljena od skakanja. Naši mozgovi su mašine značenja. Ono što mi razumemo kao značenje nastaje povezivanjem koje naš mozak stvara između dva ili više iskustava. Pritisnemo dugme i onda vidimo da se lampica pali. Pretpostavimo da je dugme prouzrokovalo da se upali svetlo. Ovo je u suštini osnova značenja. Dugme, lampica, lampica, dugme. Vidimo stolicu, primetimo da je siva. Onda naš mozak poveže boju siva i predmet, stolica i formira značenje. Stolica je siva. Naši umovi neprestano zuje prikupljajući sve više i više asocijacija da nam pomogne da razumemo i upravljamo svojom okolinom. Sve što je u vezi s našim iskustvima, spoljašnjim i unutrašnjim, stvara nove asocijacije i veze u našim mozgovima. Sve redom, od reči na ovoj stranici do gramatičkih koncepata koje koristiš za njihovo dešifrovanje i prljavih misli u koje tvoj zaluta kad moje pisanje postane dosadno ili kad se ponavljam. Svaka od tih misli, svaki od tih impulsa i opažaja sazdani su od hiljada i hiljada nervnih veza koje se istovremeno pale i rasplamsavaju tvoj mozak znanjem i razumevanjem. Međutim, postoje dva problema. Prvi je da mozak nije savršen. Grešimo s onim što vidimo i čujemo. Zaboravljamo ili olako pravimo greške pri tumačenju događaja. Drugi je da kad jednom kreiramo svoje značenje, mozgovi su nam stvoreni tako da se drže tog značenja. Pristrasni smo prema značenju koje je naš kreirao i ne želimo da ga menjamo. Čak i ako vidimo dokaz koji protivreči značenju koje smo formirali, često ga ignorišemo i nastavljamo da verujemo u njega. Komičar Imo Phillips jednom je rekao: nekada sam mislio da je mozak najdivniji organ u mom telu, onda sam shvatio ko mi to govori. Nemila činjenica jeste da je većina onoga što znamo i u šta verujemo proizvod urođenih nepravilnosti i predrasuda prisutnih u našim mozgovima. Dosta, ako ne i većinu naših vrednosti, prouzrokavali su događaji koji ne predstavljaju uopšteno svet ili su nastali kao rezultat potpuno pogrešno shvaćene prošlosti. Rezultat svega ovoga? Naša su ubeđenja uglavnom pogrešna. Ili, da budem precizniji, sva ubeđenja su pogrešna. Neka su manje pogrešna od drugih. Ljudski je zbrka netačnosti. Iako vam zbog ovoga može biti nelagodno, vidjet ćemo da je jako važno prihvatiti taj koncept.